Gospodine predsjedniče, ono što je vrednost Radničkog, a to je da je svako u svom delu pokušao da uradi maksimum, jeste da, što se tiče rukovodstva, nekih ljudi je bilo, nije bilo, vi tu još neko, možda Mišić i još neko od saradnika, uspeli ste da izvučete onaj finansijski teški deo koji je jako značajan, a zna se kako je u drugim klubovima. Na jednoj strani to, na drugoj strani dobra atmosfera, videli smo u slačionici kako je dobra atmosfera među igračima, dobar trener, sve to skromno, ništa nije preplaćeno i evo stigla je jesenja titula, ja ne pamtim kada smo je posljednji put imali. Pa ja moram kažem da sam posle toliko vremena i tri godine ja čekam tu situaciju da faktički Radnički dođe na mesto gde mu je po svim parametrima i kvalitetu igrača, sad i brojčano naših igrača koji su proizašli iz kvalitetne lige omladinaca iz selekcije koje imamo u mlađim, mi smo faktički napravili jedan dobar pilotski tim sa dva ili tri igrača sa strane i evo doživio sam da jednu jesenju titulu koja je faktički polukorak do kraja, ostvarimo. Financije kao financije, one su uvek problem. Troškovi su veliki. Ja to uvek govorim, mi imamo sve selekcije. Mi subotom nam neka trebaju 4 autobusa. Troškovi su i na svim drugim poljima. Da ne pričam sad, da se ne žalim, ipak je jesenja titula tu. Ja sam srećan što kažu, pa... Da nije bilo, moramo i kažemo i to, da nije bilo sredstava iz budžeta opštinskog, ne samo Radnički, nijedan klub ne bi mogao da izdrži. Nijedan sport, znači sport u Pirotu bi se ugasio, da nema lokalne samouprave i finansiranje sporta, normalno, tu garantovano, to je već i u drugim sredinama prihvaćeno, bez lokalne samouprave nema sporta. A sport, svi znamo šta je, ovde ima 120 dečaka, igrača, i od pet pretića do prvog tima, i samo novcem koji dolazi 90% od samouprave i nešto što se sakupi sve od sve manjeg broja ovih sponzora, Radnički, evo, tu je taj kakav je i mi ćemo ga izvesti na kraju u proleću na prvom mestu, ja garantujem. Čestitamo titulu. Malo sam uzbuđen. Da, i time otvaramo onaj drugi deo. Dakle, već od sutra kreće sve aktivnosti da bi se pripremio prolećni deo prvenstva. Pa oni će, igrači će nam staviti još 7 dana da zaokruže taj ciklus i onda će biti pauza negde tamo do 26. januara najverovatnije. Tu ćemo pogledati šta nam treba možda od nekih pojačanja. Otišao je štoper Gajić, ali dobili smo našeg igrača Petrovića koji je odigrao fenomenalno danas. Mi ćemo pogledati, za to vreme ćemo uraditi završni račun, vidjet ćemo koliko smo ostali dužni, a ostali smo dužni sigurno, jer dugo se vukla neka dubioza koju ja nisam mogao za 3 godine, za 2,5, ovo je 3. godina da iščistim, ali klub je funkcionisao dobro. Nadam se da će lokalna samouprava da budžet ostaviti takav kakav je za sport, znači Radnički, jer mi imamo velike šanse da omladinci koji su u ovom trenutku prvi ponovo uđu u kvalitetnu ligu, igraju sa Zvezdom, Partizanom, Vojvodinom, a i Radnički ako uđu u prvu ligu, znači taj budžet kakav je ne bi trebalo da se dira, on je negdje, vi znate, svi oko 18 miliona. Mi smo klub koji gleda da plaća sve što obaveze prema državi, porodice se mora plate, ostajemo dužni igračima 1,5 hrenarinu, to ćemo nadoknaditi u decembru, eventualno u januaru, vidjet ću. To je situacija... Ajmo se radujemo, sve čestitke. Pa ajmo, jedno pije se šampanjac.